kontrola! Kakva sad kontrola? Da mi je znati kakva sad kontrola? I onaj Miloš, to mi je zemljak. Trči za nama, već izašli iz firme. Pa kako je to govno? I šta ja sada radim? Šta ja kažem Magdi sad? Evo je čeka ispred. Pa šta da kažem? Čeka me da vozim na klizanju. Šta sad? Pa ja? Pa ja, čoče, ljudi me čekaju, grla im suva, Joja me dva put zvao od jutros. Pa šta ti misli kad ja budem pravio ploču? Misli da će meni neko onda doći, pička i mačka. Ujebala te ploča! Baba mi cupka već u kupatilu! Pa znaš li kako je hladno kad se iziđe iz toplog u ladno njihovo kupatilo? Još klizavo! Pa ja idem kroz prozor, ja ne mogu... Pa kakav prozor, ne može! Vraćaj se dole, pa vidio nas je Miloš Porti, reći će da smo otišli zbog interne kontrole! Pa to ću, ja moram izaći! Pa što ja da radim? Smirite se! Ali kad već toliko navaljujete, hajde da kažem i to. Bila je to sasvim obična predstava kakvu smo inače radili. Jedan od najopasnijih trikova tada, tog vremena. Oslobađanje vezanog čoveka iz tanka punog vode. Joj, jadnica, udavila se, a? Šta? Udavila se jadnica, mislim. Ne, ne, ja sam se davio. Ja se umalo nisam udavio. A ona? Pobegla s menadžerom. Uzela pare, sve, sela sa menadžerom i pobegla. Zaljubila se, gaže, i pobegla. Bestidnica. Mene ostavila i Lukijana bez dinara jednog, ali ima Boga. Dok su bežali, to je bio brod neki že prema Temišvaru. Raspizdi grom, raspoluti ga na polaj. A nije bila vezana. Ali nije isplivala. I ja i Lukijan, šta ćemo? Polako i vratimo se nazad. Od tad više ne izvodim trikove. O, Brkiću, sine moj, otko ti? Gdje moj čeka Dragan? Nisam ga vidio kad sam dijete bio. Od kad mi ćaću sašio. A nije, o, to su bile radničke, sportske, sine moj. Idemo mi u pečenjeru pa ćemo razgovarati. On nije više borac što je nekad bio. Ostario, pazi glavu, nemoj pred meč sad. On je ostario, nije on više taj čovjek koji je on nekad. Što je bila dobra kafa. Hvala ti, Boškić. I šta? Produžena, s mlijekom, a meni Ozrenka još napravila s puno pjene, nacrtala mi srce. A sve se za brkove zalijepilo, puna ona pjene. Čekaj. Kad ne znaš. To sa penom, to se dođeš u moj, zove kafućino. Kafućino, dokle ćeš me sramotiti u restoranu, čoveče? A ja je uzo macchiato, volki, macchiato. U volki sam uzim. A ti na brzinu popio svoju i zbriso, a? Pa jel tebe neko naterao na to? Mogao si ti da odeš da skijaš, da voziš sanke do mile volje. Mogao sam ja i sam. Sam kako sam se i rodio. Nogicu pred nogicu, pa polako. Na svu sreću. Tu postoji jedan čovek, moj saborac, koji je dugi niz godina sa mnom, koji meni pomaže i kad treba i kad ne treba. Tako, Drago. Tako, Dragane. Dragane. Drago. Ja ću, ajde. Ja ću. Drago. Ja ću. Ja zaspo, jebi ga, ja sjeo iza Vukusove, kako ona, razumiješ, nikome ne vidi i zaspo. A vi ste čuli, jeste čuli, mislim... Ja sam čuo. Pa da, na kraju što je pričao da prosavlja pobogu. Šta je ovo? Šta je ovo, aj ti reci. Sir, šta je? Sir, dva komada sira. Znaš zašto će mi? Nisi u sendviču. Znaš zašto će mi? Da ih stavim uvo, zato što ne mogu da ga slušam. Ja njega ako slušam duže od 5 minuta, ja bi ustao i odvrnuo bi mu glavu. Znači, uši sam zapušio. Šta je pričao? Pa pričao je to... Ajde, pričaj, šta si stao, čovječe, pričaj, govori. Pa to da će biti otpuštanje, mislim, pre svega, shvatite, pričaj da mora više se radi, mislim. Šta više da se radi, ko više da radi, pa šta smo mi, Kinezi, robovi mali, rukice male, što lopte šiju, šta? On je to rekao, nisam ja to rekao, šta se da ne... Pa govori, šta je još bilo? Pa i pričaj to kasnije da mora sve da bude, da se tamo, shvatate, da će cela firma mora... Šta da bude, šta? Pa da se poslovno, znači da poslovno srede... Šta poslovno, Bog te ubio, ne ti reći! Ima gore Wi-Fi pa sam bio na Facebooku, ne znam tačno, nešto je pričao oko tome, nisam čuo sve, eto, ajde, da sad. Šta ti, dečko, radiš? Gledanje životinja preko televizije, Dragane, je passé. Kao i Animal Channels. To je za mene prošlost. Budućnost i sadašnjost, to je posmatranje životinja u njihovom prirodnom staništu. Dakle, ja
i životinja. Lice mu lice, preko dogleda, u njihovom... Pa naravno, kad živite na farme, lako. Kako tebe nije sramota da tako govoriš o tom čoveku? Što? Šta je živan za tebe, životinja? Ja znam da je alkoholičar. Ja to ne sporim. Niti sam ikada sporio. Ja sam svakome rekao lice, jeste, živan je alkoholičar. Ali odakle tebi pravo da ti govoriš da je on životinja? Jer otkad su tebe posadili u ovu kancelariju, mesto fikusa, koji sam ja naručio, u nabavci je trebalo da dođe fikus. Dakle, otkad su tebe posadili u ovu kancelariju, vreme ide toliko sporo da ja ne mogu da verujem. E, to si pravo. Da je fikus došao, ja bi već u penziji bio. Tako je, to si, to posto si u pravu. Mislim, ovo i ovo! Pa šta je ovo? Ovakvo stanje je, Dragane, neodrživo. Gospodi Bog ti je dao ruke da preklinjaš i dao ti je kolena da klečiš. Marš kod Smiljke ispred stana da moliš dok te ne primi unutri. Pa šta ti misliš da je meni dobro ovdje? Ovako, u memljivom podrumu da spavam. Šta misliš da ja ne volim kod moje Smilje da budem sa svojom djecom, jel? Slušaj ti meni dobro sad. Sve ću uradit, ali moliti neću. Nema šanse, jel ti jasno? Jel ti jasno? Imam ja svog dostojanstva. Malo ostalo ko u ovoj paštetici, ali ga imam. Usraću se. Usraću se od tvog dostojanstva. Halo, glavni arhivator Čvarkov Đorđe je pri vezi. Ta ste? Vi ste? Ljubim ruke. Da. Vidite, sigurno već to dobro znate, ali... Mi ovdje u kancelariji imamo mali problemčić. Da. Znam ja kakav je on. Nemojte meni to da pričam. Ali on je vaš. Vaš, a ne moj. Da. Znam da ste hteli zeta inženjera pred kojim je karijera i mesto u fabrici u Visokom. Ali ipak, ta ste. Vi dobro znate da deca trebaju oca. Da. Ja znam koliko je očinska figura bitna. Izvinit će se. Pa izvinit će, hoće. Pa dobro, jebeš ga, zubići narastu, deci narastu, pa napravite, narašće zubići, jebeš. Dobro, čuj, ja ću mu pre... Ne, ja ću, lično ću, važi. Hvala vam puno. E, divan ste čovek. Prijatno želim. Pozdravite vaš. 12 komada. Dobro, očišćeno se. Da, da nisu bili duboko zamrznuti, dobit ćete i to. Ja ću doneti ovak umirano, imamo pako. Važi, važi. Sve ću uraditi, samo nek je porodica na okupu. Sam, važi, prijatno. Samo nek je daleko od mene negde porodica ta na okupu. Baba imala godišnjicu mature, znaš, pa su se skupili ti njeni prijatelji. Pa kad su nas videli, krenuli prema nama. A Živan bezobrazan, on im je puštao kao muziku i sad oni su hteli da bude šta ja znam, Zuma, Zuma, Bakalar, O mama i te pesme, znaš, koje stari slušaju, a on ne, on samo brze, prvo Kolubarac, to nisu mogli nikako. A onda posle pustio im onog Michaela Jacksona, znaš, Thriller ono, znaš, i, e, a oni ovako igraju, a ono ide, ti-di-di-di-din-din, ti-di-din-din, ti-di-din-din-din-din, a oni ovako, ne mogu, ti-di-di-di-din-din, ti-di-din-din, ti-di-din-din, ne mogu da stignu, znaš, to je za njih brzo, ali da, šta da ti kažem, lepo je ipak setiti se škole. Čekajte, vi očite kažete da vama 50 litara rakije godišnje nije dovoljno. Aj, nemojte lupete, to je... Šta? Pa šta? Slušaj ovog. Pa šta? Slušaj ovog. Oča se ode, čovječe, dragi. Slušaj oča se ode. Pa dok si rekao britva. Pa znate koliko je 50 litara. Pa znaš ti koliko alkoholičar jedan u sebe unese? Znaš li ti uopšte šta je komšija alkoholičar? Ko? Kao što je moj jedan. Neću da ga imenujem. Nek kažemo da se zove Ivan. I još ima jedno slovo ispred. On kad dođe, dok ne vidi dno, ne izlazi. A težak alkoholičar. Kažu mi doktori što su ga gelo mazali pa sa onim gledali na onom televizoru. Rupu na jetri u volku ima. Ne znam se uopšte kome će kuću da prepiše. Nije to ni bitno. I šta sad po tebi? On treba da prestane da pije. I čekaj, hoćete da kažete da trošite više od 50 litara rakije godišnje? Rođendan, slava, preslava, Jovanjdan, Nikoljdan, temelji, prva ploča, druga ploča. 8. mart, 7. juli, 1. maj. Pa šta je to? Pa mi odnesemo, kad idemo u goste kod nekog, mi ponesemo litru rakije pa poklonimo. Nismo mi ko vi. Drugo, babi, kad skidam temperaturu svako malo, ja obloge zalivam pa stavljam. Ajde, živim. Ajde, jes dobra branjina ova. Odlična, odlična branjina. Sipaj. Nasledio sam ih. Opa. Da.
pre nego se Lazar predstavio gospodu leta gospodnjeg 67. godine, rekao je: slike. Slike su za Đokicu. Aha. Tako me zvao. A pa jeste nosili nekom da ih proceni, da vidite koliko vidiš, vrede, da. Vidiš. A? Mesec i ja nad Vrbakom da nosim nekom da proceni. Pa da vidite čisto gde ste, kako to ima dobijem. Za mene ima sentimentalnu vrednost, dečko. Sentimentalnu vrednost. Dobro, čekaj, Đorđe, aj nemojte meni te priče sentimentalnu. Sentimentalnu, ja ti kažem. Sentimentalnu ima. Da. A da nije zbog vesti koje ste pročitali slučajno u novinama da je Hitlerova slika otišla za 100.000 evra? Da nije to možda? Ako je taj Moler u pokušaju mogao da proda sliku za 100.000, onda će jedan slikarski genije malom kičicom Laza akvarel Lazar Masni otići bar za 1.000. Još mogu kad stavim oglas da dodam još koje pile. Uzmite sliku, dobit ćete još i koje pile. Ja mogu da izmislim i priču. Iako nije do kraja izmišljena, on zaista jeste sebi. Kada se brijao, a ruke su mu stalno bile masne, on umalo uvo nije oceko, proklizalo, zadržalo se tu kod dušne školjke, zašili su njemu u bolnici, ali umalo, mogu da kažem da mu je i otpalo uvo. Ko to može da proveri? Znam, Budo. Znam da ste u Kragujevcu. Sve mi je jasno, ali mi nije jasno kako je moguće da nema ničeg. Pa ja sam dobio dojavu od vašeg rođaka, od Živana Rausavljevića, da se piše, ali se ne čita. Da. Ne, ne, pogrešili ste. Ne, on ne pije više. Ni da lizne. Pa je. Pa to sam i ja čuo. Pa znam da je trebao, čitav šleper kaže da je trebao da stigne i sad ga nema. Znam, Budo, za vaše troškove. Znam to vrlo dobro. Probaću ja sa mojim drugim čovekom, treba svaki čas da stigne. Do, ostajmo u kontaktu, vi sete negde kafu popite i... Važi, Budo, ne brinite ništa. Pozdravite vašu mamu. Au, predstavila se gospodu, jel? Proleće. Oprostite onda. Važi, Budo. Prijetno vam želim. E, Živane, zapamtit ćeš, ovo će pijuk da radi, ja ti kažem. Đoko moj, najteže ti je sa ljudima s kojima živiš. Pa ja treba da duvam na ulazu u firmu, pa šta? Ja svako jutro ustanem, pogotovo ako je proleće, leto ili kasna jesen, sa mojom babom sednem, pojedem malo grožđa, pojedem malo leba, leba i grožđa. Pa kod mi ne prskamo, mi samo plavim kamenom, malo samo pušćem, jer to je ono zmijsko grožđe sa debelom korom. Popijem jednu rakicu kući, dve sa Živanom i sad ja treba kad dođem ovde da duvam. Pa kad se napravi od grožđa, vrenje u stomaku, pa ja ću raduvati 2,5, dečko moj. Pa ja nisam hteo da polažem ispit vozački zbog toga. Pa mene su molili iz policije, vukli me za rukav, prijatelji moji, dok sam ja bio neko i nešto u gradu Novom Sadu. Nudili mi blanko vozačku dozvolu. Ja sam odbio. Ne, ja da dozvolim da mene zaustavi saobraćajac, najobičniji policajac, da mu ga ja duvam na ulici. Ne, taj film nećete gledati. Ja zbog toga nisam ni položio. Da. A ne zbog toga, slučajno, što ste pali 17 puta, pa vas je bilo užasno sramota da odete 18. put. Ko ti je to rekao? Ko ti je to rekao? Ono Đubre Sabo i onaj Velinko Klać pokvarenštine, o pokojniku sve najlepše. Jesu ti to oni rekli? Jedan, da kažem, vaš bliži kolega. A šta si ti navalio? Đoko? Da? Jel voliš ti kao bojice ove filmove? A? Dragan inače ima troje divne dece. Oni su baš zlatni, ja ih obožavam. Evo, iako sam šef, bio sam danas i da ih obradujem. Kupio sam im 3 lilihipa. Izvoli, Dragane. Hvala. I kupio im je još nešto, čika Đorđe. Nek se igraju, 3 balončića, lut balona, mala da naduvaju da se igraju deca. Evo, izvoli. Ja pazim na svoje zaposlene. Hvala ti, Đoko. Dragan inače to troje dece podiže u teškim uslovima, smanjena je plata i kažu da treba otpuštati iz javnog sektora, a deca su naše najveće zlato. Je li tako, Dragane? A kako, Dragan, da izdrži to? Već mu je plata smanjena. Kaži im, Dragane, za decu svojim. Kako su? Kako su? Deca tvoja.
A kako su? Djeca, ko djeca, šta će djeci? Sam, ja radim sam. U našoj porodi, jedini Đoko zna, ja jedini radim, živimo u garsonjeri. Nas ima, tamo mi je sin najstariji sa Snajom. Tamo mi je srednji moj Milan i Milica, moje djete, ona mi je i najdraža i najpametnija, jer žensko je. Djeca ko djeca, šta ćete raditi? Jedino mi je srednji mali, ovaj moj. Ubi ga, taj sluša Gorgoro, taj njega ubi. Ja sam mu rekao, Ćaća ne može Gorgoro. Izdržao Sadama, Ćaća izdržao. Manovar može, udri buba, nema skrat veze. Mejhe može, ajde, i to ću izdržat, ali nemoj mi, sine, Gorgorod, bolje mi pucaj u glavu, tako sam mu rekao. Neće on nešto lijepo, Ćaća njemu kaže, ajde majdene, pa taj je pjevač dobar, on je istoričar, on, da kažem, vozi avion. A, po što me udaraš po nozi? Skrati kad kažem. Važi, važi, dogovorili smo se, da. Pa oko 4 najbolje. Pa radim do 3, brate, dok dođem kući, dok se istuširam, dok dođem, mislim... E, deki, neko ovdje mora i da radi, znaš? Ej, ti zovi Bobana, da. Zove ga ti, nemam... Zove ga ti, ovako ništa ne... Zove ga ti, baš me briga. Hoću danas da ga rasturim i vidjet ćeš. Ne, čekaj, mi dođe na Nišan, ofarbat ću ga kao nikad, samo tako. Okej, okay, ajde, vidimo se. Ajde, ćao. Koga farbaš? Ma nije to, ne, bez veze. Ajde, šta nije to? Kaži mi koga farbaš. Drugari i ja nešto, da vam ne objašnjam, nije to što mi... Ali možeš babu moju da dođeš da ofarbaš? Molim? Šta ja znam? Nju Šilovička farba godinama. Ali ne može. Slomila ruku. Kažu, doktor i osteoporoza. Dizala si, kaže, nešto teško. Kaže, nije. Gurnula sam samo šemize. Kako ga je gurnula? Kvrc. Nema više ništa od te ruke. A baba podilajsala. Sad mora da ide na frizuru. Svaki dan mi govori, moram da idem da se farba, moram da idem da se farba. Sad hoće da ide u grad, da je vodim u grad kod frizera. Pa jeste vidio pošta je to farbanje? Ma znam. 500-600 dinara sigurno iz džepa će mi izbiti. Nego ako možeš. Nije to, da. Ne treba nju sad, šta ja znam, ne treba ti njoj pramenove. Samo je preli u naranđansto, u ljubičesto. Nije to to farbanje, znači, to je slang, mislim, igramo paintball, razumete? To je, imaju puške, unutra se stavljaju kuglice u kojima je kao boja, razumete? I onda kad pogodiš nekog, ono se rasprši po njemu, pa to mi govorimo kao farba ga, razumete? Ne razumem. Ulažemo u biznisa. Industrija za odrasle, drug moj. Veli tetak, to ti je sad u Njemačkoj gore. Zinsker investicija, Zinsker. To je preko 100 godina tradicije kod njih. Pa što ne bi ovdje moglo, razumiješ? Dragan. A? Industrija za odrasle. Šta? Pa nije valjda dotle došlo, Dragane, mislim. Došlo, nego šta da došlo? Nama je što se tiče dugova do ovdje. Ali nije samo to. I Smiljka može da radi, razumiješ? Smiljka i ja zajedno možemo. Pa to je još više love. Smiljka i vi. Dragane, nemojte, mislim, tako, pa, mislim, ja znam da u toj industriji za odrasli ima svega, mislim, za svačiju, nemojte, molim vas, nemojte vi, Smiljka. Što nam fali, Smiljka i ja, čovječe, dragi, imamo snage, u oboje, da kažem, skoro smo mladi, a mi možemo i prekovremeno, razumiješ? A meni je to, zato ti kažem, da očistimo taj kredit i čisti u penziju, razumiješ, Unučić na koljeno i Milina. Jesi ti normalan? Čekaj, aj sad, na stranu sve. Da li si ti normalan čovjek? Da ja tebe... Što, brato, mili? Industrija za odrasle. Nije to isto, Dragane, kako to... To kad vi Smiljka kući. To je jedno, drugo je kad je to pred kamerom, tu ima 1000 ljudi, mislim... Industrija za odrasle, brate, mili, tako te, klub, brate... Dobar dan, želim. Čvarkov Đorđe privezi glavni arhiv. Jel to Restit ulicana? Restitucijerni odeljenja. Treba mi Voja. Vojo. Vojo. Dobro. Vojo! Čvarkov, da. Mene je Dragan poslao, vi ste rođaci, pa on meni rekao da može da se... Jes, svaka vam čast. Pa hvala vam, jeste. Njoj su oduzeli komunisti na čene, to je crnica, to je što god bila za... Ali to ajde. Meni treba onaj mlin. Mlin u Bečeju od Dunđerskih, ako može to ikako da se sredi, jer to je... Da. Pa ja sam potomak.
Maksimilijan, ovaj što sam sad pričao. Njegovu je čerku Gerda Dunđerskin je dolazio kod nas i preko ograde noći ona kao ranila murke. Da. Svaka vam čast. Znači, zbog Dragana ćete mi izaći iz uzret. E, kažete šta treba da ja pišem. Dobro. Izvod iz knjige Rođeni. Dobro. Krvna slika. Dobro. Uf. Najvolim krv da... DNK analiza iz Wiesbadena. Ali ti to mene zajebavaš? Pa ja sam potomak konju jedan. Pa ali ti pričam da sam... Alo! Đubradi birokratska! Zapamti ćete me kad vam dođem u Beograd! Bila je ta dva da si vratio sutra. Hoću da budu na stolu da ti ne bi ja vadio iz utrobe. Pijukom iz utrobe. E, ne. Ja nisam zadužio taj predmet. Samo jedan sekund, odmah ću vas prebaciti kod zamenika. Kakvog zamenika? Arhivatora. Ko zove to? Stranka? Kakvog zamenika? Njega treba da opterećuješ? Pa jel vidiš da je sad tek došao? Jel vidiš da je umoran? Sad je tek došao Dragan moj i ti njega sad treba da opterećuješ? Kod mene prebaci lokal. Kod mene prebaci lokal. Ajde, molim. I šta kažeš, hoće to za restituciju biti sve u redu? Da još, još, pričao sam ja s ovim mojim ja, Beogradu. U fulu sve sreće. Ajde, molim te, prebaci mi ovaj. Dobro. Na moj. Na trojci vam je. Trojka. Halo. Da, glavni arhivator Čvarkov Đorđe, privezi. Kažete? Kako? Mitar, mitar! Ju naopako, gospode Bože, sakloni me i sačuvaj. Aj, ja. Jao, ja mislio, a ono njegov unuk. Baš kažem kolegama. O, ja, svaka vam čast. Pa on se upokojio kad još ikad. Da, da. Znači, vi ste unuk, da i treba da se reši, da se nastavi. Dobro, dobro. Ne, nije nikakav problem. Vi ćete samo nama doneti papire koje mi tražimo i to će biti rešeno. Ajde, pišite, dobro. Dakle, prvo izvod iz knjige Rođenih i umrlih. U dva primjerka do Askurđela, ako su bile druge države sa teritorije naslednice iz njihovog zavoda matičnog. Bugarsko, onda matičnago zavodo, da. E, sad slušajte dalje. Treba mi iz transfuzije, krvna slika i DNK analiza, jer DNK analiza mora se poklapati sa dedinom preko 97%. E, ako je to dobro, onda krštenica ide. U katoličkoj to je, kako se zove, nije krštenica, nego krizma. Kako se zove ono? Molim? Šta vi to govorite meni? Poste vi normalni. Ja vam još pomažem, vi tako meni govorite. Bo kako ja da znam da ste vi njegov naslednik, čoveče? Pa koliko ima mitar mitara u ovoj zemlji? Pa može svaki mitar mitar s ulice da uđe da kaže ja sam naslednik mitra mitra. Ma zašta? Nemi ti meni da baješ džubre jedno pokvareno. Ja ti izmislio, pa ti si ja to izmislio? Đoko, hoćeš, jel? Evo, sad ću ti ja njega prebaciti. On jedva čeka što kažu da čuje. Ma nemoj, pusti ga, ajde, dosadan je, šta ja s njim da prijatim? Na tvoj lokal. Molim, Rade. Znam, znam. Pa da, bili smo na suđenju. 4 godinice si dobio lagane. Pa nije to nešto. Pa nije to nešto da gaje. Pa to ti je taman dok ja odem u penziju. Pa onda nek dođe novi glavni arhivator. Pa nek preuzme tvoj slučaj. Pa se zajebavajte vas dvojica do mile volje. A? Pa znam. Pa ja se tebe sećam kad si prvi put u kancelariju. Pa godine su... Pa naravno, Rade, Kornjačeo moj. Pa kako se ne bi... Ja kad sam tebe prvi put vidio u onom kožuru, Rade, ja sam pomislio, ovaj mora da iz Tuzla. A šta kaže Laza Masni? Pauza! Dođite sutra, a briše se. Svaka čast, da. Pa bili mladi. E, ne bi te ja više zadržavao. Znaš, imam dosta predmeta da radim, pa ti... Odmori se malo, lezi u 4 godinice, primiri se. Da. Ej, ne mogu, evo ti Boškić, njemu to izbira. Ne, ajde. Ajde, šta ja da pričam sad cijel? Uzmi na svoj lokal, javi se, ajde, šta? Pričaj malo čovjekom i oko ništa. Da. Ona je sanjala. Istog dana ustala, uzela onaj veliki, da kažem, što se nosi onaj grudnja kosmicu, ženski, brushalter, lomljeno zlato stavila i za Bugarsku zašto? Sanjala je da će Bugarima jedan čovek reći, pa ljudi moji, je li to moguće?
dan pred. Nemoj. Radanović na 3-2. Nemoj, da je ona... Dan... Pa šta misliš, otkud Živan u dirižabl? Šta, Živan je uštedeo za dirižabl kao rudar u Majdanpeku? Ma nema šta. Živan je dirižabl tada od nje dobio. I ona mu ga parkira niza kuće, uvatila se već mahovina, nema više toplog gasa, nema toliko pasulje za njega, da on, jer komprimuje ga. I on sada, pali ga jednomesečno kada hoće Fraušilovička da ode iznad Češki Buđo Jovica da leti, on samo ga tada pali ide. Baba moja ih prezire kada to rade sa pravom. Narod nema hleba da jede, kaže žena, a ti imaš da se šatkaš u dirižablu iznad Čeških Buđo Jovica. I samo da ti kažem nešto, sine. Da li ti, Boškić, znaš da ona kada proriče 4,5 kile olova, 200 grama kima i onog malog bibera, stavi ju jednu, zameša ovako dok se to ne istopi, iz dve zlatne kutice pritisne na dugme, izađu dva mala majmunčića iz Kolumbije, koji krila imaju i onaj jedan svira. Dajte, molaj vas, čekaj, dajte, dirižabili krilati majmuni iz Kolumbije. Odloži brige, Dragane, i suve kifle. Ne treba ti doručak, danas te ja vodim na svečani obrok. Kod Šilovičke priređujemo svečani obrok. Da, da, tako je. Biće krompira pečenog, biće pečeni kulen ili kobasice, šta već bude, krumplje, naćepše. I posle toga na kraju ide onaj divni, divni onaj reski kompot od višanja. Tako da ne brini, Dragan, ali ne zovem te ovo kao mog podređenog. Ovo nije službeno, što bi inače morao da ideš. Pozvan si, Dragane, kao moj prijatelj. Ne službeno, kao zamenik glavnog arhivatora, što bi morao da ideš da ti ja naredim, nego kao moj prijatelj, u inat svima, u inat onoj moj babi, što je rekla, nemoj nikad zva dođeš, e, baš u inat, da se zna kad Čvarkov dovodi svog prijatelja torbicu, samo treba da nas odvezeš, obojicu zajedno. A šta se slavi, molim te? Veliki dan, čoveče! Pejićevi salaši dobijaju vodovod, Dragane! Da, da, no. Da, da, bina postavljena, zastavice okitile, obe one bandere kod nas. Eno ga na bini klavir, upravo svira Fraušilovička Furelize i posle toga recituje Santa Maria de la Salute, kajan ti ljubim prečiste skute, u integralnoj verziji od 42 minute, a onda nakon toga poljoprivredni avion diže Živan sa Čeneja i prska po svima, ima one dve pumpe, da? I prska po svima banatski Rizling. Ja, nemoj me ništa pita, to je bila njegova želja, morao sam uđi. Ja sam predsjednik organizacionog odbora. Dobro, ali svakako moram da čestitam. Tako je. Velik dan za Pejićeve salaše i velik dan za vas. I da. Za Nemanovce, nemojmo zaboraviti, iako i ne vole. Nema više. Januara, idi Đorđe, iznesi iz cisterne vodu. Da se tuširaš. Ajde, molim, ja treba da se kupam. Taman legnem, prvo prebolim onu ladnoću kade, onda kad me ona ošuri i vrisnem, čujem se na detelinari. Ili ako je ladna voda, kada sam motor vozio, jehtiku odmah navučem na sebe. Sad kad Đorđe napuni kadu, pa kad digne noge u peni, pa kad stavi cigaretu dugačku u usta i pola torte da jede unutri, sad me neće moći više reći, ajde, pa žuri, strašit ćeš svu vodu, marš! Da vidite šta ste sad okačili na YouTube, samo to da znate, na YouTube i to proširenu verziju. Proširenu i sad mogu svi da gledaju te laži, bezočne laži o nama. Mislim, ja ne mogu da verujem. Kaže ona crnka, jedna tamo mačka, ona, da je Boškić nju zove noć na privatni broj da diše i da šta ja znam. E, ajde, nemojte vi, što sad to prije, dajte, vi me dobro poznajete, pa to je laž, vidite da sve lažu, šta, nemoj, pa vi me poznajete, bar da ja to ne radim. Sve razumem, Boškić. A nemojte pričati, neko će čuti. Sve razumem. Nije vaša krivica. A ne, a ne. Vi ste samo slučajno upali baš sa mnom u kancelariju i sad berete kožu na šiljak. Tačno namešta mene 4 godine do penzije da mi život moj prekrati i da me otpusti. Ti orkestrirani napadi koji dolaze direktno od Obrosavljeva nisu slučajni. Ne. Pamti on, pamti kao slon. Neće onda oprosti meni, ni ono što je bilo u hotelu Radmilovac, ni kad smo mu ženu Marjanović i ja. Neće on meni da oprosti, ni kad sam mu dao golove, one što sam mu dao na turniru u Titelu, ne. I sad samo udara i jaši. Sve je to meni jasno. Ma nemoj, ja sam budala, ja sam najveća budala. Ja to kažem, bez sramote. Ja sam trebao onda kad mi je Šanjika frezom preko noge prešao, Dragane, invalidsku i ovako. A mogo si jebi ga. Ali ne, ja sam hteo da radim, ja se pravim, znaš, ja sam nešto. A crnu, a?
Jesi je nazvao koji put? Daj, nemojte, molim vas. Dobro, ajde, pusti. Pa, pita šta je bilo na kolegijumu, brate mile. Šta? Na kolegijumu? Na kolegijumu. A nemoj, Dragane. Nemoj, kad te molim lepo ko čoveka, nemoj me zajebavati. Pa ne. Nemoj me zajebavati. Šta, mene zovu na kolegiju? Pa jo, rekao, jeb ga, četvrtak je, ti uvijek prvi dođeš ujutru. Nema te, mislio sam, jeb ga, na kolegiju, misliš, šta drugo? U toalet sam išao. Ali na petom spratu. Šta, gore da im ga ukrasiš, a? Odmah pored sale za sastanke, Boškić na petom ima toalet. A ja uzao onaj kotur, di se namotava WC papir, pa na uvo, pa ovako. Lisce, jedna stara. I šta pričaju? Šta? Nije kolegijum bio, Dragane. No. Doručak. Doručak, radni doručak kod Dobrosavljeva. Svetkovina koja se upriliči svake godine je daret. Radni doručak kod Dobrosavljeva. Mi ne smijemo primirisati. Ne bi nas neko podmah... Šta ne, mi nismo dostojni. Mi smo pacovi iz podruma koji samo ostatke njihove smiju da jedu. Pa naravno. Eto, tako on gleda. Pa naravno, Dragane. Naravno. Tamo je bio pozvan samo krev ulizništva u nas. Ličina. Mogu se. Uvaženi kolega u Biparip. Magda. Pa onda onaj mali što je došao, onaj Jadranko. Ha, jo, Jadranko se već slizu s njim. Pa Sabo. Yeah. Kaže da je bilo ljudi tu, ko zna, ne zna im se broj, samo što su ranije napustili. Nisam vidio, ja sam slušao preko kolu. Ma, ne. Rano je za tugu, da. Za slatko kasno je. Ajde, običaj je običaj. Nemo. Moraš uzeti jedan komad, pa makar ne znam šta. Ajde, da se desi. Ajde, uzmi jedan. Ajde, uzimaj čoveč, pa pomiriši. Ajde, pomiriši. Ajde, pomiriši. Stvarno, sjajno. Mandarina. Osjetim notu limete, strugane, strugani agrumi su unutri gurnuti. Vi agrume, vi šta agrumi. Ma daj vamo, čovječe, draga, braće, ja. Ajde, jeste i bit će, ajde. Jeste i bit će. Nemoj, Dragane, nemoj da se ljubimo zbog... Jeste i bit će. Jel ima? Šta? A? Namirišem ja nju 20, 20 dinara. Dinara? Pa jesi ti normalan? Šta? Kako i dinara? A? Dukat! Franz Josef, moj prekrasni! Ajde, molim te, kako je... Pa mali košta 100 evra. Dajte, običaj, običaj, to što kažete, dajte, bro. Nisi mi pošao! Čuj, kad je čuo dukat kako je zinuo, a? Pa šta misliš, da je baba stavila ovdje dukat? Pa jesi ti normalan? Pa baba dva dana ranije, pre nego što počne da je pravi, zna di će dukat biti. Tu polovinu iseče i ostavi u kući. Da, meni je dala da ponesem u firmu ovo di nema dukat, zato što nam se osuši po kući i neće niko da jede. Piladima bacamo pozdrav. Daj vamo, brate mili. Ajde, ajde, ajde. Ti je vrti, ja ću pjevati. Ajde. Vitleje me grade sve... Božić je, Božić je, pucaju prangije, a česnicu majka sprema. Dobro jutro, kuća stara, evo 7. januara. A kolega majku gleda... Dobro, ajde, dosta. Uzimajte. Ajde, da vidimo šta ima. A, je. Fantazija. Evo. Pomiriši pre nego što počne djela. Pomiriši. Osobi se med, dobar. Vas mu ga med daje. Malo curi. Mnogo mi ljeska bi bila bolja ljeska. Znači se kaže. Ali sva. Ali odlično. A sva kada ko vas stavi ljesku, boga mi. Halo. Ej, baba, zapali. Nisam ja za to, Batalić. Šta? Slabo me čuješ? Svuda oko tebe ljudi i žene. Jeste se vi postavili na trgu? Dva punkta. Dobro. Cene visoke držiš, ne daš ništa ispod. Piće plaćamo posle kad se popije. Jeste, sredio mi, dođeš iz kancelarije. Ne veruješ? Ti meni ne veruješ, jel? Hoćeš dokaz? Pa ja sam ti živi dokaz! Pa o Isuse, daj mi lavlje srce, gospodine, što bi rekao čika komšija Franja. Pa ti, pa ne, pa... Mo dokle misliš da me kinjiš, da me mučeš ko sve robove? Dokle? Nisam znao da si takva kukavica, baba. Nisam znao. Dobro, neću se svađiti sad. Jeste uzeli vi dve kade u plastikari? I leda kod Muse? Vuče ga Živan. Turi led u kade i piće ja donosim sad i počinjem. Već se skupljaju. Pa kad počinje? Evo, dolazim odmah. Ajde, ja sam na trgu očas posla. Dobro. Materi moju, stvarno. E, moj Đorđe.
I stvarno jeste život pas. Uvek pokvari sve. E, moj Đorđe. Nogu godinu. I majku. I...